Pavle Bihali u jednom snimanom razgovoru kaže da radi kao dragstor šta mu se kaže, jer je ucenjen, ili inače će ići na robiju. I onda govori o čuvenom kriminalcu Luki Bojoviću. On je spustio glavu i radi kako mu se kaže. Novi nadimak za Krimosa, Luka Ćaci Bojović. Poslušajte ceo snimak i pogledajte u kom kriminalu mi živimo. Zato na izborima donesite pravu odluku. Može drugačije, evo ja ti kažem iz prve ruke, ne može. Oni ni Bosna, ni Hrvatska, ni Crna Gora, ni Makedonija, ovo je Srbija. Ovde radiš kako ti kažu. I nad popom postoji pop. Kako kaže pop, tako radiš. Nećeš da radiš? Nemate. Za 10 minuta, sve pantera za koliko sam gasio, s 47 sekundi. Nema stranice, nema vođe, ne postoje. A na zašto? Zato što misle da su mangupi. Možda smo mi mangupi svako za sebe ovako. Država, nema priče. Brate, ne postoji mangup koji može s državom. Ako jedan Luka Bojović pravi dogovor s državom i spusti glavu, a šta ja treba da radim? Kurac na biciklu, šta ja treba? Ja ću ovo, šta ćeš be ti? Uvete me zatvore 40 godina. To važi za tebe i za mene i za svako ko od nas misli da je nešto. Evo ti Luka Bojović, čovjek. Tako, spusti glavu, stavi kačket, ide na protest. Da me kapiraš? A ljudi to ne razumeju da to tako funkcioniše. Tebra, niko nas nije dirao. 7 meseci šta je sve rađeno ljudima? Ono zajebavaš. Nije 7 meseci, ajde ovo ranije nema veze. 3.11. je prvi popodato, pa je promenjeno u decembru. Kad sam ja došao. Pa te, se hapsi bre, grupe se pravi so, znači puštaju nas, daju, hoće da završe, hoće napravi, hoće ovo, hoće sve, hoće da imaju tu priču, hoće političar. A znate šta sad treba da im tražimo, da dajte nam šta, naš, plus ovaj čovjek koji nam je glavni u zatvoru, mi se treba da razmišljamo o našem domu, mi ćemo se znači pojesti, popiti, raditi, ovo on. Brate, ja sam zbog Ace Papića bio pre neki dan u kući sa 4.000 dinara. Smešno ili ne? Ruiniran mi je auto, brate, razvaljen. Pusti ti priče, ovaj onaj. Ja ti kažem, razvaljen mi je auto. Vidio sam posle snimak. Znači, brate, s 4.000 dinara sam bio pre 5 dana. Sve pare su mi kod Ace, spakovane tamo kod Ace, ne mogu da radim. Pa šta sad treba da kažem, Ace, boli me kurac, aj čao. A sutra, kad bude nešto, a ja sam prošao to, brate, ovde u Srbiji, ko što ti tamo u Bosni, samo je drugačije, ali sam prošao 50 puta amplitude gore-dole, kad se popneš gore, onda svi, brate, jel može? A ne može, brate, jer kad je problem, onda svi treba da su tu. A kad je dobro, onda je najlakše biti tu. Najlakše sad svi da okrenemo Ace.